bookmaker Meridijana, Goran Karaga, koji je stalno sa nama u studiju i govori nam koje su kvote u pitanju. Ima je tu čast i zadovoljstvo da bude na utakmici između Brazila i Srbije. Vaša kompanija organizovala da jedan avion u kome je bilo puno ljudi, pored ostalog, iz vaše firme. Pa za početak, kako je bilo u Kataru? Pa bilo je fenomenalno. Meridijan Bet je nagradio svoje verne igrače, svoje prijatelje, glumce, ljudi koji s nama sarađuju i na kraju krajeva i svoje zaposlene, napravio jednu sjajnu ekspediciju gde nas je vodio sve skupa zajedno na svetsko prvenstvo, na utakmicu Brazil-Srbija. Bilo je malo naporno, pošto to je jednodnevni put u stvari. Da, jednodnevni. Koliko traje let? 5 sati je trajao let i što tiče leta bilo je sve savršeno, tako da u principu nije bilo mnogo naporno. Je li vrućina velika tamo? Nije. Bilo je prilično, nije za naše uslove. Sunce normalno prži preko dana, ali vetar je prijatan bio preko dana. Ja u principu sam bio u trenerci i u majici kratkih rukava, što je sasvim okej. Da li je vlaga velika uveče? Prilično jeste. Doduše, na stadionu se to ne osjeti, zato što na stadionu je prilično klimatizovano i prohladno. Tako da preporučujem za one koji žele da idu u Katar, da vode računa ako su večerni termini, da bude prilično hladno na stadionu, odnosno da već mogu i u duksu da noda na večernom terminu. A znači klima radi na stadionu? Radi savršeno. A bez obzira što je stadion otvoren? Otvoren je stadion, ali klimatizovanje je prilično velika razlika između stadiona i napolju u temperaturi. Vidim da su kolege najavljivale da može da se ide u i kratkim pantalonama, šorcema i tako dalje. Da, ja mislim da to bila najava vezano zbog celokupne političke situacije i zbog njihovih zakona i zbog žena. Tako da se to najviše odnosilo prepostavljeno zbog žena. Ali ja sam vidio dosta ljudi su bili u šorcu na stadionu. Stadion Lusail na kome ste bili delo je zaista prelepo, ogroman je i čuli smo da postoji jedan veliki plato ispred stadiona, tako izraz. Postoji, da, i fan zona i gledala se utakmica. Trenutno, kad sam ja konkretno ušao u fan zonu, bio je penal za Ronalda i ispratio sam postizanje njegovog gola sa penala. Fenomenalno, ne znam. A ko je sve u fan zoni? Jesu različiti navijači ili... Različiti navijači. Ja sam gledao, bilo je dosta i Meksikanaca oko nas, Ekvadoraca, tako da u principu ljudi su došli tu na mjesec dana da uživaju u kvalitetnom futbalu. Kakav se ponuda kada je fan zona u pitanju? Može nešto se popije? Bilo je pića, uglavnom su bile grickalice, piće i muzika i normalno video bim gde se gleda futbal. Alkohola nisam vidio nigde. Koga? Alkohola, znači pivo nisam vidio. Pa dobro, to je zabranjeno koliko smo shvatili. Kada su u pitanju fan zone pored stadiona? Da. Ulaz na stadion? Sve je maksimalno brzo organizovano, ima dosta punktova. Prošli smo prilično brzo, zadržali smo se možda oko pola sata da vidimo u fan zoni šta se dešava. Stadion ima jako mnogo ulaza i bilo je prilično sve brzo regulisano. Kakav je stadion kad uđete na stadion? Fenomenalan. Ja sam imao čak utisak kao da sam u dvorani. Znači, fenomenalan. Redari su toliko revnosni da minimalno zadržavanje na stepine se dozvoljavaju. Ja sam vidio Gary Linekera, Gilberta Silu, Alena Shearera da rade emisiju, pa sam normalno da sam ih slikao, hteo sam da sebe slikam sa njima. Međutim, vrlo brzo su me sklonili, nažalost nisam uspeo da uradim selfie, ali imam par slika dok su radili svoj posao tamo. Dakle, vi ste sedeli tu blizu, oni rade za neku englesku televiziju, ne znam za kog rade. Da, za ne, mislim se zove televizija, da. Rade za njih. Mi smo bili baš u fenomenalnu poziciju, kod gola Srbije smo bili na prvom polu vremenu, znači u visini bekovskog prostora, što bi nekada dašnji radio komentatori rekli. A jel su svi naši navijači bili grupisani u tom sektoru ili? Ne, bili su iza gola, najviše je bilo u tom sektoru i iza gola našeg golmana u prvom polu vremenu. Znači, to je bilo najviše naših navijača. Brazilaca je bilo po čitavom stadionu. Čuli smo da taj stadion prima 80.000, ali izgleda da je bilo i više ljudi. Bilo je, ono što su one okrećeno vidio bimu, 88.000. Znači, bilo je fenomenalna poseta i fenomenalna atmosfera. Koliko otprilike je bilo naših ljudi? Jel možeš da povežeš... Pa, ja bih rekao možda četvrtina. Znači, Brazilaca je zaista bilo jako mnogo. Pa dobro, i to nije malo, to je puno. Ne, što se nas tiče, bilo je fenomenalno. E sad nekoliko reči, kako si ti sa tribina video tu utakmicu? Pa sa tribina nismo delovali. Do duše, prvo polovreme smo odigrali kvalitetno, agresivno, ali u drugom polovremenu se mi ništa nismo pitali na tom meču. Što si na kraju krajeva videlo po rezultatu. Naši su delovali nekako usporeno i kao da se malo uplašili. Pa meni se delo, što bi rekli ljudi koji vole igraju PES, kao da nam ne radi jer jedan dugme u prvom polovremenu. Do duše, što prije su bili okej. Pavlović je zaista bio požrtovan, ali u principu
kvalitet je s papira prenet na teren, tako da zasluženo su Brazilci pobedili. Ne, to nije sporno, nego pošto jedno je gledati utakmicu na televiziji, a drugo je gledati uživo. Imali smo utisak na televiziji kao da Brazilac ima više? Pa, znate kako, oni su mnogo imali loptu u nogama, tako da nisu igrali fudbal na trčanje, igrali su kvalitetno i znali su šta rade. Doduše, mi nismo, što se kaže, kao Arabija protiv Argentine, duvali lopte. Mi smo igrali fudbal po zemlji, mi smo trudili da iznesemo loptu, ali prosto u ovom trenutku razlika je zaista velika u kvalitetu. Kakva je bila atmosfera kada su Brazilci dali gol? Sjajno. Znači za njih. Za njih sjajno, da. Bile, ba, mislim, buka je ono, jako je akustičan stadion, onako, buka je zaista ogromna, radi animacije tokom poluvremena. Zaista je bio fenomenalno. Pravi spektakl, rekao bih. Pravi spektakl. Odbrojavanje pre početka meča, to sam prvi pogled uživo, na primjer, tako da, fenomenalno. A sudije? Pošto mi smo imali dosta primjedbi na njega, pošto mislimo da je dosta titrao Neymaru. Što bi rekao naš narod, pomozimo jake. Tako da čuvali su ga kao da je beli meda. Ali u principu, kažem, i pored toga, Brazilci su zasluženo pobedili. U ovom meču su pokazali više i zasluženo su pobedili. Ja misliš da naši mogu se dignu u narednim mečima? Mislim, to svi ja očekujemo. Ja vjerujem da možemo, zato što u principu najveći kvalitet na naši... Mi smo i ranije imali kvalitetne sastave unazad, ne znam, 10-20 godina, ali najveći kvalitet ove generacije je to što mi je Pixi usadio taj pobjednički mentalitet, pobjednički gen i da se ne plaša nikoga. Na kraju kraja mi smo pokazali, mi njih ne plašimo i u ovom meču, ali prosto u ovom trenutku su bili bolji od nas. Dobro, vidjet ćemo šta će biti. Očekujemo da će zabeležiti dve pobjede, moraju da pobjede, ako žele da idu dalje, naravno. Slažem se, da. Ja očekujem i nadam se da će im učiniti uslugu, da će ubedljivo pobediti Švajcarsku i da onda mi, što se kaže, zaslužimo na terenu taj prolazak dalje, direktno protiv njih. A prvo kamerom? Prvo kamerom, normalno. Hvala puno. Čuli ste našeg ovaj put izveštača iz Katara, Gorana Karagu.